Tu je advokat, ovdje je stanovat, pa je on valjda tako naredio. Tako je to, da bome, kad su tolike familije, tuđi i da upravljaju i da reći. E, pa šta ćeš? Takva je posljednja volja pokojnikova i ne možemo o njegovu volju. A kome je on to pa ja bi rekao svoju posljednju volju? To jeste ovaj. Nije dobar i čestni čovjek, to mu se mora priznati. Ali je nekako izbjegavao familiju. Bar dok je bolovao da pozove nekog od nas. Bio sam baš pred smrda da opiće. Seo ja tako. A on, kad me vide čisto se ovo, gde si za Boga Agatone, ja nikom bliže od tebe. Neće kada biti Agatone, da si baš ti tako blizak rod. Da, da, to sam htio ja primetiti. Pa ne kažem ja baš da smo rođena braća, ali te u rodu. I mogao je, vidiš tom prilikom da mi kaže, Agatone, brate, ja imam dosta njih u familiji, ali svi su nekako, nekako onako. Ti si jedini, brate, Agatone, onako. Eto, bio si toliko godina svjetski načelnik, upravljao si narodom, pa ćeš umeti upravljati mojim imanjem. Pa mogo i tako da ti kaže, zašto da nije mogo? Samo znaš, pokojnik je bio pismen čovjek i čitao je novine. Pa mogo je u sebi misliti, ovaj Agaton jeste bio svjetski način, a te god je bio otelj od ovog smrti u traju. A, ne, ne, niko ne, to nije istina. Tako su pisale opozicijone novine, a ne možeš ti, brate, tražiti od opozicijonih novina da pišu. Znači Agatone i Bane, a drugo upravljati narodom. Nije drugo sad, je nije. I za jednu, i za drugu, treba imati iskustva i drugu. A dede, kažite mi ovdje među vama, ko bi bio za taj posao? Hajde reći, je li ovaj danas? Pa onda je valjao, valjao bi najprej sebi, a ne bi pao pod stečaj. Pa šta ako sam pao? Danas malo i već i ja ću pati pod stečaj. Pa zašto ne bi mogo i ja? Iako je kao prije, iako ti sebi nikto nije daje. Ali nije od toga. To ja onako ne možem puta. Ali možemo i da preskočimo tebe. Pa da se upitam, primjer, bi li ovaj proroka bio kadar da upravlja imanje? Hajde, bi li? Ako moraš ti tebe, ja tako ne može i. Pa može, ne kaže se prvići. Samo molim te, pogledaj ga kakav je, molim. 30 godina se suši u opštinskoj arhivi, izgleda ko iz glavne lastenica kad je bili tale po tipe. A da upravljaš manje, treba imati glasinu da se izdere. Treba imati petniku da upiš njome po stolu, i advokatu, i kirajči, i majstoru koji opravlja manje. Da mi nismo došli ovdje da se vređamo. Nego da lepo ožalimo pokojnika. Da i oko njegove uspomene da se zatopimo i da ga ožalimo kao to prilici ove pravi. Bogom, prijatimno dostave kad im tvoje plaće. Pa ti si mi želu neka plaće. Roge, pokojnik pa je boli. Pa ima nas sad da još roda. Pa ima žena voda veko srce. Ima da bome da ima. E, ako je po tome ja baš imam meko srce, po ceo svijet zna ko je bio nekoč. Mali te tjeg, to je onako primjera razumno. Ali ako ti to primaš srce, evo ne moramo ni govoriti o tome. Može uzeti, na primjer, 3 puna. E, aj, baš da čujemo. Ajde, izvolite dati njemu za upravlja imanja. Ajde, dajte. A ne znam zašto ne. E pa zato, brate, ti ne bi mogao da upravljaš imanje, što ne ispuštaš karte iz ruku, pa ti ruke nisu slobodne da upravljaš njime. Nijednu tvoju kartu nisam prokotko, Agatone. Nisi mi, ne. Ali znaš kako? Priviš kirim, metneš džep, sedneš društvo, podele te karte, a tebi padne kec. E, ajde, sada ako možda ne srteš kirim, ajde, a to nikad. Ma neke ne bude tako. Neke ne uzmeš karte ruke, neka i ne dobiješ keca. Pa opet, brate, što ne biva, ne biva. Ne znam samo zašto ne. E, pa zato, brate, što nemaš ti čak ni zanimati. Otkad te znam, ti si samo povišnji.
Tripu, Vazić, ovdeš. Nikad nisi ovdeš. Ja ne znam ništa on će biti. Pa i ne treba. Evo, kad i tebi izbrišemo, ajde recite, koju nam ostaje? Kako ko? A ja kao da ne postojim? Ma, postojiš, brate, ne kaže da ne postojiš. Ali postojiš nekako u vazduhu. Kako u vazduhu? Kako vi to mislite, gospodine? A tako, nikad ne mogu da ti uhvatim kraj. Ne vidim što vi imate, meni da vate te kraj. Ma, molim da ostavim. Pa, tebi se, brate, te možete. Eto, vas ne bio se doca lijepu paru, jeste. I sve ti ispisao, sve ti iz ruke ispisao. Ja sam ste od tog nasljedstva školovao. E, vi, eto vi, zato baš što si školovan, ne može tu podrežiti. Pa drugo je škola, drugo je imanje. Pa to ovaj ne valja, onaj ne valja, ovaj ovo, onaj ovo. Pa drugim rečima, kad se dobro izmeši, kad ispada da je ovdje samo Agaton, to sva drugo je imanje. Pa i jesam ti. Znaš li ti, moj brate, šta znači to sredstvo od 52.374 stanovnika, a ja samo vidim prvo, a svi 52.374 stanovnika stanu tam, gledaju me pravo u oči i treću. Reću nego, eto, to znači upravljati moj prikup. Jeska mi ti ajde kada ti stanu zlo. More ću ja da ih uvrsti, ne vredi ti za to ništa. No, hvala Bogu što se setili i nam da Bog duže. Bog da mu dušu prosti. Brojim svaki dan na prste, a noću
noću sve sanjam neke cifre sa pekula. E, Agatone, za tih pekula će da izvineš. A, jesu li što, ko znaš? Ma, kopnalo me, pa sam otišao od zavod starateljske studije i pitao ga. Možemo mi kao familija zahtevati da se otvorite za meni? Ma, šta kaže? Veli, možete. Ali bolje je da budete strpljivi, jer je pokojnik rođenja bila da budete strpljivi. Lako je njemu mrtvom da bude strpljiv, da mi je znati samo šta mu je to trebalo. Baš ti jako pitam. E, šta mu je to trebalo? Ajmo, znao je on dobro što radi. Ko veli, čekaj, ja ću moje vanili 40 dana, a da sebi obezbedim tih 40 dana žalosti. A ne da me posle prvog dana grde i ogovaraju. I piju? A ko bi ga grdio? Pa već našlo bi se ko. I zato je on vidi što tako jude su. Ko veli, čekaj ja njima 40 dana, pa dok se ne opadi. E, to nam je pokojnik lijepo desio. Bog da ne učinu. Pa dobro, kad već mora, čekat ćemo, neka mu bude. Čekat ćemo, mada nam nije dočekao. Ali i sad i tih 40 dana da tuđi rupna ne imaju. E, zato što je pokojnik na ovom zapisniku kazao još i ovo. A to otme dok se ne otvori testament. Celokupna moja imovina ima se predati na staranje i čuvanje tog i tom advokatu, kojega sam i testamentom označio za saravca i vršio sa moje posljedne volje. Iako ovako je došao, sve pisao, zapečatio, a ovu kuću predao na čuvanje tek, jer je pokojnikova želja bila da mu se kuća ne zatvori. Ama reži ti meni, prijatelj Agatone, kakva je to tek? Otud ja znam da od dvorišu mi monaška kuća, dve sobe i kujne što je pokojni mato zidao pre 8 godina. Znam da od početka sedi ta tesna tunu. I eto, to je sve što tako, zna više što. A kome je ona bogati tetka? Pa ovoj devojci sad što nas je služila. Njoj je tetka, a tako svi zovu. Pokojni mata je zvao tetka. Ali otkuda dvoka da preda kući tetku i na kumanju? Aj joj, pa nije da ja pokazam. Nego je to tako našla se tu negovala pokojnika na njenim rukama i zavljala, pa tako našla se tu otkud ja znao. Dobro, to je tetka, a ova devojka, mene pravo da vam kažem, više buni ova devojka. I mene. Ne, tebe prijatelj, ti ću da ugo buni, a matru ugo. Pa ima da se buni prije sad. Devojka kao svaka devojka. Ali se mora priznati da je lepuška stara. Ali to, potrebno, nego kaži ti nam Agatone, kako mu dođu onako ova devojka? Ma otkud ja? Znam, uči sad neku školu, kada filozofi ili tako nešto, sedi mi dalje kod tetke. Ma evo, to je sve kod pade, da mi će ništa. Da, ako uči školu, dobro je, nego da ni ona nešto već završila školu. Ja, ne, ti se prije sad kad ti nam ušlo narijaš. Pa, ako ćemo istinu da govorimo, pokojnik je voleo Bog da mu dušu prosti. Onako, ovaj, kako da kažem, pa de, pomoći. Voleo da mrzne, da mrzne. To sam tela da kažem, voleo je Bog da mu dušu prosti. E, jeste, jeste, to mu se ne mora priznati, voleo. To, samo znači da je bio savremen čovjek. Savremen ili ne savremen, tek znam, voleo je. Znam, tako je jedan put ja došla do njega, ali ne, nije lijepo. Što kao je? Nije lijepo, mrtav čovek. Znate kako? Ove prijazate koji su više mlade devojke za pokojnikove godine. E, pa znaš kako je prijaznika? Na staro drvo se kaleni mladace. A ako ćemo istinu da govorimo, ova devojka kad je čovjek malo bolje pogleda, meni liči na pokojnu matu. Nemojte glavu da kažu. Ali kad je čovjek u nas malo izbiše pogleda, meni baš pade voki mjeno. Isto! E, a su potrebila prijavito, ako je po čemu drugom, ako noću baš. Ako ćemo istinu da govorimo, pokojni mata nije imao noć. Jo! Ako nije imao noć, pa i to je, nije da nije imao noć. Pa da, sve se tu
zakače za pokojniku nos, pa kao da je to vlažno. No, gledajte vi od čega da živim, ostate se nosa. Nego, ti meni, Agatone, zar ti nisi mogao onako da se raspitaš? Kako je to teko? Ama, ne znam, otkuda dolazi deka kao advokat poverenja. Primi od imanje, računanje kao stvarala, jel te razumem, to je po zakonu. Ali otkuda da ga preda deki na čuvanje, pa dobro. I to sve ovako otvore. Da je ovo sve popisano i zapečaćeno, pa i podi jada, ali pogledajte, sve ovako otvore. Jo, ljudi, braćo, mora sestre, kad bi vi znali čega ti sve to uredno, pa sve su sobe prepune skupoćenim tvari, sve čisto srebro moje. I sve to čuva nekakva tek. Baš ne možda što kažu, familija smo, a ne znamo ni čega sve ima. Pa što ne znamo čega ima, nego što pre ne znamo ni kako kuća izgleda. Hajde, dakle, papućamo ovdje ovu sobu bio, da? Ali, brate, nigdje dalje nisam zavirio. Ni ja nisam pravo da vam kažem. Jesu, bio sam ono kod je pokojnik bolo, ali nikad nisam onako razgledao kuću. Pa ja mislim, niko nam ne pravi da obiđemo i da radimo. Pa ja ti su nadače, pa koliko vam da možemo? Pa je, pa jesmo s vami. Pa možemo, ne kažem da ne možemo, ali to jedinu smo. Da pođemo svi zajedno i da se niko ne odvaja i zavači sa osobama, nego svi zajedno. Ne misliš, Vanča? Da mislim, da mislim, tek da se ne odvaja. Pa dobro, ne možemo se odvaja. Ja ću vas voditi jer ipak više znam nego vi. Vidite, najprije ovo ovdje. On dođe kao neko predsoblje, taj nije predsoblje. Više mu dođe kao soba, ali nije ni za spavanje jer je prolazaj. Ovuda ide na bolni sprat, gore je pokojnik i umro. E najprije da pođemo od te sobe gdje je pokojnik i umro. Oče, ajde. Ego mi sad po zato sad po prana papiš. Zato da ne možete sada. Thank you.
godina. Kako sam? Pa porodica pokojnika. Vratili su opet u vratu sa svi ovo. Preporučili ste sestri meni da budem u njima pred sestri. Pa ta vas prebaznost ništa ne košta. O, košta vrlo zbogu. Košta vam na ženju. Šta je tu? Pređaju? Ma ne, pa ja sam je napasla njihova podmigivanja, kusanja i njihove omaložavajuće pokoje. Sve mi se to ne. Ali umrženje koje sam malo čas doživjela, jedan se je gospodin iz porodice koji je velika i nasad. Bezrečno mi je ponudio da ostanemo bezrečno u stan sve da se one oženi. Vrlo plemeno, gospodin. A šta ste mi odgovorili? Pa da nije bilo vašeg upustava da budemo ljubazni, ja bi ne znala šta bi mi odgovorila. Dobro ste ipak učinili što ste se uvišali, jer najzad, šta znate, možda taj gospodin nije time htio da vas vređe, možda on ima kakve ozbiljne namere. Pa šta ako bi imao ozbiljne namere? Pa recimo, ako bi on odista bio nasredni. Pa zar vi niste mogli steći bolje mišljenje o meni? Ali, znate kako, u vas to ipak morate kolegati u čovjeku. Tako, znači vi se ne osjećate jako pri drugačiji. To nisam kako. Kako da niste? Uostalo, advokati i lekari nikad ne primenjuju na sebe mišljenje i savjete koje ljudi imaju. Bilo je tako za mene pravi, ali ja sam prvo ono što je najvažnije. Ostao sam djeko što je ovo tezi napisala račun od uškolnog novca što ste dali. A imam ga završeno. Pa te što mi naroče to bilo? Ja nisam radan. Pa da. Pa da sam, nema bilo u kancelariju. To svi poznaju. Upoznao sam ih. To su obično ljudi ne znam što uvedi. Tako padi kako ste na meni bogatili. Oni se nije od pojavi zađuru da to tako ne znam. A isto da su svi bliski razgovorili? Da, ovako, ali će to postavljati da meta biti u sradu da nas svozi koji mi je mogu i pustiti. Evo, ja bi se radim da to mogu. Pa ne mogu ja radim. Ostanite Bogom! Ajde, Bogom pošli!
Ama vide se vidi, ovi nešto šuškali, šuškali, odjedan put odoše. Ama i meni to pada u oči. Evo, seci me gde sam najtanja, ako ne znam šta su šaputali Agatu mi sinu. Da ti nešto rekao? Hoće da se usele, vidjet ćeš, hoće da se usele. Pa ono, sad, da se usele neko daš. Pa to treba neko od naših, ti si valjda najteži. Jesam, ali vidi što će Agatu. Pa ono, po tebi kakav si, može ti Agatu ni glavu izvesti. Ne slušam ja tebe, neko ću kući da pokupim ono malo prnjica, a i ovi da se različu. Pa evo me, pa ti ako hoćeš doći. Bravo, kaže Agatu, nema šta mi se da čekam. Jedva čekam da odem u kući da se odmijem. Ajde, Tanasije, ajde. Zbogom. Zbogom, ajde da se mi odmijemo. Zbogom, Bože. Šta je ovo, ljudi, sve neka šaputanja? Baš gledam i pa se i čudim. Pa ne volim, znaš kad tako pošle da se šapuće? Pa nije lepo da vidiš, jer familija, kod se glasno prdi, svađa i ogovara, može da se kaže da je to familijena iskrenost i ljubav. Ali da pošle da se šapuće? Pravda kažem, prije Sarfi, ja ne volim šaputanja. To nije ovo. Pa nije da bome, eto tako smo zekli šaputanja, mene bi malo nije otero opravili. A da bi to bilo openo. Još kad bi vi znali šta su oni šaputali. Ko hoće i znati? Pa znam ja, ako vi ne znate. Pa kaži i nama. Odo će da se usele ovde. Eto, te odo se. Šta kažeš? To što ti kažem. E ima pravo ti. Evo vlade da će sada ti usele. E, ako će Agato, onda ću ja. A što opet ti? Pa Agato će da se usili ovdje, jel, da čuva ove stvari, da se me raznesu i ne pokradu, a ja ću te iste stvari da čuvam od Agato, da potrem ja njega dobro. Bravo, kratak. I neće me vama preteći, sve ću se ja ovdje pre njega. Hajde, pomoć. Pa ko će cijelo sve da se usili? Čudo me, tiši ti, prijatelji, ja. Pa ko kaže da neće? Ako je čija nužno da bude ovdje čuvan, onda sam to i ja. A ja ti misliš da čuvaš sestričinu ili stvari? Priznajte, priznajte. Onda bi ja po svoj kompjeci biti ovdje treba svi ostali. Ko će cijela konija da se pripravšela da pomeni? A mi za koji su najpreći? Pa ja mislim, Kino, da se imi sa vidim. Da gome, da tu sam oprobao, da gome. Biće mi nekako teško, ali jednako će se sjeća pokojnika. A ti, Sarka, pa ja neću, doći ću i ja do snije. Pa ako bude mesta za mene, dobro, ako ne bude, nikom ništa će se vratiti moje kućici. Pa ne imam ja šta da brinem kad ste vi toliki tu. Pa je, pravo kare, ajde, zbogom, Sarka, zbogom pošla. Da porozgovaramo na to s njim u četiri. Možda mi je to ničo, da te neš
nešto zamolim, ako ti se ja nešto pokojim, upitaj da tako ti Boga, kako mi padaju vodu ove agate u zika. Ovdje mi se popeše sa svojim zlatom. Ne brinite vi, pija Sarka, zapitat ću ga i za prijatelj. Agatona i za sve druge, sva su svi kao blizak rod, a ja kao da ne postoji. Da mi se svi prsti odseku.
eto to je bilo zvonila. Trebala si. Da, da. Neka je daleko, ne složiće da su to neki dupovi. Nisu dupovi sad, pa nego budil. Pa kakav budil? Pa taj što sediš na njemu, da. Pa šta ima da sedim na budilniku? Nikad u životu nisam sedela na budilniku, sad ću sedim na budilniku. Pa sramota, moram ti reći da vam. Pa mi nismo došli u kuću da pljačkamo, nego da čuvamo pokojnikovu imovinu. A ti? Ajde, koga ti si mi ostali? Ajde. Ma ne znam, stegao me neki reumatizam u leđa, pa ni mak. Pa vidim, ja ne to reumatizam sam ubiti rekla, da je srebrni reumatizam. Ako je i srebrni, ali bar ne zvoni. Naravno da je zvoni, ali ako jako muče muže, zazvonit će sva četiri zvona sa sabote crkve. Pa ti ima da čutiš, si čula. Čute. Jo, to sam ja uzeo. Sreće sam spasao. Pa i ja sam budilnik spasao. Tako ne. Neka ti bude. Samo znaš šta sad? Ovo mi ne treba. Jer ako navale svi da spasavaju. Kako su vraćeni će se u... Pa upravo to sad. Ajde svaku svoju sobu pa da se rastolarimo, brate. Aj, bolje, ja ću sad da budiku moj. Ajde. Evo, ono da odšlo da potrafi pravnog referenta,
šta da pripita. Imamo li mi pravo da pošaljemo ovdje u prvom? Pa šta ima to da pita? Pa šta ima to da pita? Pa to se samo po sebi razume. Pa što ne biti Agatom, pa Agatom da znate zakone? Ne znate vi kako je sve bilo, jer ste došli na gotovo kad je proga otvorio kuću. Ko svoj grad? Ne znate vi kako se ja teka dočekala jer smo mi prvi stigimo. Što ovo je tu se reša? Jo, dočekala nas je kao da smo neprijatelje, ne familija. Nije nam htjela da odvolite da suselimo u kuću. Veli i njoj je kuća poverena i ona ima i da je čuva. Vi molite kako se ona pravi kako da tuđe mi manju. Zaključala kuću i ne pušta nas. Pa kako uđe? Hvala Bogu stvari kako je u kući pa nam ona izutra otvori. A proba kad dugu ovako lakom u te. Odove ljudi će se velijanče policiji. Eto, zašto je proba odšla da se propita? Pa dobra, Agatove, ti pa znaš tako ne. Jel može ko Petar da se žali policiji? Ja mislim da mi kao pravil imamo prava da se uselimo. E, pa kako da vam kažem, u tom pogledu je zakon vrlo rastegljiv, možda bude i ovako, a možda bude i onako. Kako to, ne mogu da razumijem, kako to možda bude i ovako i onako? E, moj Miću, ima i takvih zakona. Ho, ho. E, ja sam dogovor. Šta ima da smetati vašu brigu, brinemo. I vaše dišnje policije kao i nas. Da. Kako kuće? Pa zašto? Zbog rastegljivosti. Zbog rastegljivosti zakona, po koje možda bude i ovako i onako, eto pitajte prijatelja. Dobro, prijatelj, Agatone, ti kao čovjek od zakona, što je to najbolje znaš? Pa znam da bome. Pa jeste bome. Ajde ti za razgovor. I ti, prijatelj. I ti, ajde vi, kako tako što ste u tebi. Ali čovjek da vidi to ovo sad, šta će, ona ovdje, prosto čovjek da ne dobro. Svi drugi tako tako, ali ova sad, šta će ona biti? Da ne zađem da se mi niski, osušila mi se u usta. Pa jeste, opasi ih malo. I upravo da na kraju vaše to uživanje jedna soba s balkonu, sedim tako na balkonu, pa se osjećam kao da sam rođena na balkonu. A sve, to neki zbor? Evo, što ti brate, ja mi to ne odnosi, kad hoće da sazivaš neki familijni zbor, a ti zasilaju trubu i ljudi u neki dobro, što se zveremo, malo od toga i treba da se zveremo, jer imamo zajedničku brigu da zbrinemo. E, a koju? E pa, tu što ste svi posegli i uselili se ovdje. Da ste vi mene samo pustili, a po boje da smo mi svi zajedni. E, bolje, vidjet ćemo da će biti bolje. Bio sam kod našeg općinskog advokata i on mi kaže da smo se mi protiv zakona u selu. Pa da bome da ste se protiv zakona u selu. Kažem ja da ste vi mene samoga pustili. Sve bi drugče, vaše bi drugče bilo, ajde. Pa dobro, Agatone, ajde šta, šta ti veli, šta da se radi? Kako smo se uselili, tako da se iselimo. Jutko bi smo se na gotu podnjela sveta. E, bila bi to odista velika samota. Nego, kako bi bilo, Agatove, da ti dođeš do advokata pa da pravimo vijest objasniš kako smo se mi ovdje uselili u dobroj namere. Za mene znam da imam dobre namere. A zar ja ne imam? Jeste i ti. Otku, zašto mi smo dobri dobri namere? Jesto, kaže prijeli, da svi smo dobri dobrim namerama. Pa ostajte sada koga, zašto je ko došao, nego da ti, a ga te neko je prošao kao. Potok vremenite! Ali sada ga nekad se upustiš s njim onako u radu. Možda ga ispitaš kako glasi testament. Probao sam ja to, nije da ti sam probao. Ali ne, veli ne zna. Ama on zna, ali to ne možeš ni reći. Da mu iščupaš, nikak. Pa da, ja možem sve zbaka ove, pa da, ove. Pa ostajte se ljudi sada toga, nego, ajde ti da pođu od advokata. Reci mu da smo se mi ovdje uselili kao familije, nismo mi ni čisti tu. I vas imamo preče pravo nego neka teka. I reci ste Boga da smo mi nastavnici. I reci mu da mi inače poštujemo zakon.
I da želimo da ga prijeti. I reci mi da smo se mi u sve ovo, da sačuvamo da neke ne odnesemo. I reci mi da smo mi svi ovdje čestiti i pošteni. I reci ću mi pripitati drugi advokat. Alo, nemojte vi meni govoriti šta ću mu ja reći. Nosio sam se ja toliko puta s advokatom. Ajme čovječ. Nije potrebno ti ide prijatelja. Advokat ide. Ide! Ide s njom. Ma nije s tesom, nego s onom. Ona s onom tebe? Ona je otišla malo čas da javi da smo se bio ugrcili. E, onda to menja situaciju. Nego znate šta? Ne možemo mi ovako svi da razgovaramo. Najbolje bi bilo da se svi vi odite i da menjate. A, odite i ja. A, neću ti ja kvala za vaš način što bi bilo. Ajde, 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 gdje su dakle ti naseljenici? Sva po sobama. I kojim sobama? Pa po svim, zauzeli su celu kuću. Neka vrlo zanimljiva porodica. Preduzet će odmah korak, samo kako da mu kaže na koji način. Najjednostavnije bi bilo zvati policiju i sve ih pa nemojte to moraš, pa bilo ti isto više grupo. Zaista, to bi bilo vrlo neprijatno. Zazivanje cijelo žalošće će biti. Ko zna kako se to tumačilo. Nas svete vrlo sretljene tamo. Ne, nikako policiju. A vi kako drugi način? Drugi bi način bio kad bi se treba od suda da se odmah otvori testament. Ali ja sam čula da se mora čekati 40 dana za otvaranje. To je bila samo pokojnikova želja, ali ona nema osnova u zakonu i ne mora se ispuniti. Pa se ne bi to bilo bolje ispuniti želju pokojnika? Ja ne želim da je redim, ali je sam testator predvideo mogućnost da se u slučaju, ako se desi nešto neophodno, testament može otvoriti ranije. Ja bih dakle mogao naći da ovakva situacija nalaže neophodnosti, testament bi mogao biti otvoren. A šta bi ćemo učiniti? Saznalo bi se ko je nasljednik i tada bi se svi ostali razrešali. A bi na tom slučaju tetke morali već sutra da se sebe učitali? Mislim da to ne mora biti još sutra, ali ko zna, možda se nećete morati biti sebe. Kako to? Pa recimo, nasljednik vas ne mora. Da, ali bi u tom slučaju već se sutra morali plaćati kiriju. I znate da mi pokojniku nismo plaćali kiriju. Tetka je vodila brigu o stanu, a u nakon za to imali smo besplatan stan. Sve mi je to poznato. Pa stoga ja mislim da će budući nasljednik imati puno odgovora. A htjela bi da se iselimo, iako bi to tetka meni donijelo teške brige. Zar je naći stan za teške brige? Ma ne, to, ali tetka mi prihodi. Jedna skromna penzija, pa nisu toliki da mogu pokrivati i plaćanje kire i održavanje kuće. Morala bi u tom slučaju ja da se postavim da što prilike. A sine, bili bi u tom slučaju primili kao činovnicu u vašoj kućelari. Dobro su bili najskromnije plati, samo da ja sam primili. Primili? Vrlo rado. O, hvala. Idem možda da obratim tetku, odmah ti se vratim. Izvinite, odmah ti se vratim. O, baš. Jedva sam čekao da ostanete sami. Imao bi vaša razlog. Toliko bolje jer ja imam sa vama vaša razlog. O, to mi je. Oj, pa nas priča treba da razgovaramo o svemu, jer jedno smo ja i mi onako ljudi od zakona. Vi ste da li čovjek od zakona? Kako da nisam? 27 godina sam bio sredski načelnik, evo moj braće, 27 godina. Hvala, toliko bolje, jer vi ćete umjeti da mi date jedno obaveštenje koje mi je vrlo potrebno. O, molim, vrlo radi, molim. Jeste vi kao sredski načelnik kažnjavali slučajeve kako stoka, recimo ždrebe, meras, june ili magare, uđe u kutinu? Kako da nisam? Pa kažnjavao sam gazdu čije je stoka, a gazdu čije je njiva pregažena, učivao sam da prošte prema stoku kojemu je pregažena njivu. Dobro, to je stoka, ne razume ništa. A kako bi vi te kaznili ljude, razumna, pismena stvorenja, kad uđu u tuđe imanje? Sad ja vidim na šta vi navijete. Pa jeste, kažem ja njima, ama nemojte ljudi, to je protivno zakonu, ali oni nabrli, pa to ti je treba. Pa njima se znate i dao prostitu, ali vama, vi velite da ste čovjek od zakonu. Jesam, jesam. Ali vidim u sela se gomila u kuću. Pa nema ko da država reći, recite mi moji gospodine, šta sam onda ja mogao? Evo, samo zato sam si ja uselio da država reći. Pa lepo, a kad bi vi, kao što ste već bili sredski načelnik, slučajno ovog trenutka bili član ovoga kvarta, i kad bih ja došao k vama i rekao, uselili se nekakvi ljudi u kuću o kojoj ja vodim brinu, šta biste vi na to uradili? Zvao bih s mesta
podarevnika, dao mu još jednog žandarma i rekao bi: idi bre tamo i razderaj tu stoku bre. Znači, ja bih tako trebao da postupim. E, ali vidite, ja ne želim i neću tako da postupim. Pa sasvim i ne treba tamo da... Ja ću sasvim drugačije. Pa sam vam dozvao kako mislite. Ja mislim ići u sud i zahtevati da se odmah otvorite sa mene. A zar to može? Zašto ne bih? A pokojnikova posljednja želja, a 40 dana? Sam testator je predvideo mogućnost da se u slučaju oko starovac nađe za neophodno, testament može otvoriti ranije. Ma ima tu nešto neophodno? Pa šta hoćete neophodno što se cela porodica pokojnikova uselila u kuću? O, sasvim, sasvim. I to bi bilo najbolje da se još sutra otvori testament. Pravo, saopštite dakle mamini da će se sutra otvoriti testament. Ma saopštit ću ja sa njima, nemojte se... No, ako mi dozvolite, dragi moji gospode, ja bih nešto hteo onako sasvim iz daleka da vas pitam. Molim, samo iz ovog moj. Voleo bih da znam šta ja vas reći. Ne, pa, da me već tako iz daleka pitate, da vam iz daleka je problem. Ja ne znam šta vi. E, ne znate čuj, pa ne znam. Pa vi ste pisali testament, nisam ga ja pisao. Pa zato i ne znam, zato što sam ga ja pisao. Da ga ja nisam pisao, možda bih i mogao ponešto reći. Ali ovako? Ma ja na te položem velike nade u taj testament. Kada da vi svi očekujete naslednje? Svi! I svaki veruje da je glavni naslednje. Pa što se onda ne pogodite mi s ovom? Kako da se pogodimo? Pa, kad svako od vas veruje da je glavni naslednik, to znači da svi imate podjednaka prava. Onda bi prema tome mogli lepo da se sporazumno kao familija, sporazumno, prijateljski, podelite i manje. Odi se da vidim bogati, to bi mi mogli ručati. A šta mislite? Bi li to staratenski sudija uvažao da bi mi sutra došli i rekli? Mi smo podelili i manje. Sudija bi uvažao samo ono što piše u testamentu. I nemojte samo zaboraviti da saopštite familiji da je sutra otvaranje testamenta. Ma saopštit ću ja to njima, nemojte se vi brinuti. Ali moram to prvo svoje žene da saopštim. Ne znate vi kako je ona razoznala da čuje šta smo ja i vi razgovarali. Moram prvo nju, nemojte se vi samo izi gospodine. Nemojte se vi brinuti ništa. Dinka! Dinka! Treba ih sve sabrati. Pa da sad ćemo po sobu što je da zovemo Savka. Savka! Ja me to zoveš, prijatelja, ga ne? Ne, nego velim, imao bih važne stvari da saopštim familiji. Pa ne znam kako da ih se zovem na zvoj. Pa nećeš vada da ih ja nazivam, to nisi me tvoj opštinski biro. Pa ne možeš ni ti da pomeni. Ali kad bi mi nešto nadili onaj svoj budilnik, sabrali bi se oni svi ovdje. Ne bi se to tako čuo. Bolje bi bilo kad bi ti udarao onaj koji sreda ni slušao. Pa je, je. To bi se čuo još nekako. Pa jeste, to bi se čuo, ali nezgodno je te da lupam srca. E, kada je nezgodno bio si mlad, da si se derao cao te sreško, pa zvat nisam. Pravo, pravo. Oj, narode! Oko, pravo, tri pude za nas je bićo! Šta je, šupo, šta je, Bože? Verite se, prvo svi! Pa svi smo tu, vrlo. E onda, sedite, pa ću vam sve po redu prezivati, sedite. Pa jesi razgovarao? Pa razgovarao, da, bome da sam razgovarao. I nisam zabijao kao što sam. Nego rekao, zahtevam u ime cijele familije da se otvori testament. On poče da vrta, te šta ja znam, paragraf 32, 45, ja ja. A 147, a 147, moj gospodine, kad to ču. A on prosto preblede i zbuni se. Vidje on da sa mnom ne može lako izaći na kraj majčin sin i da mu brdanje ništa ne pomaže, pa pristane šta? Pristane da se otvori testament. Jedi, da se otvori testament. Ha? E, kad sam ga dobro zih, vidio da nema gde, a on pa hoće ponovno da vrta. Pa dobro, gospodin Agatone, veli on meni, može ovih dana. Ne, on me odvigne, ja njemu majku tine, nego ja takve vam još sutra. Još sutra! Pa da bove. Pa je pristav. Kad sam ga dotelo za ti, kad je video da nema te, a on pristav. A da sutra! A sutra da bove! Eto, na koja razgovaram s advokatima. Amen.
Pa kad si ga već tako prihvijestio, upita ga li ti i za ono? A to je ono? Pa ono, kako glasi testament. A, pusti, to će sutra, čućeš. Ko će živio sutra izdržati? E? I po toj stvari sam ga ispitivao. Ama, neka i on 100 puta dođe. Stari sam, ja istrbih, ne može li meni tek tako ovako izgledati? Ama, kumim ti je dobro mogu. Počnem ja naš razgovor s njim o testamentu, onako vešto i daleka da se one dosjeti. Verim ja njegu. Pošto ste vi, gospodine, pisali taj testament i vama je taj testament poznat? A on? Gleda samo u zemlju i čuti, čuti, ne sme da me pogleda u oči, jer mi tu iz oči upročitao kako glasi testament. E, kad sam ga dotjerao, nikad je vidio za njima. E, a on je pokalo Kristo. Kristo. A ovo? Ovo? Pa kako da ti kažem ovo? Pa ovo? Ali sve nešto onako tuc, muc, tuc, muc, a ja sam stari majstor, ne možemo meni tek tako ne prdati. Ovo bih i ja njega ukrštenih pitanjima, pa ukrštena pitanja, pa s ove strane ukrštena pitanja, pa ukrštena pitanja, pa ukrštena pitanja. Ne pravo odgovor, ali opet ja navali, pa ukrštena pitanja, pa ukrštena pitanja. Pa nade li ti bar kakav ukrštenja odgovor? Ne mogu reći da mi je odgovorio, ali sam mu ja izvukao jednu reći. Meni je da je dovoljna, više mi ne treba. Pa reće li ba tu jednu reč? Pa reće da po ome da reka. A šta reka? Ama nije rekao otvore. Nego sve nešto sam jedno. Ali sam ja odmah izveo zaključak. Da se sa meni se ostavlja porodici da po međusobnom sporazumu podeli vanje. Pa šta kreneš ti kako bi se doma ome? Evo kako. Ja mislim, braću i sestre, mi bi za taj slučaj trebali da budemo spremni. Hvala, hvala. Evo, da mi ovaj naš vod pretvorimo u konferenciju. I da mome ti da predsedavaš konferencije. Ne moram ja, zašto ja? Evo ne predsedava tri su. Pa ti... Ovdje... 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 Dakle, braćo, mi trebali biti spremni za slučaj da u testamentu piše da mi izvršimo deobu nasledstva međusobno. A kako ti to misliš da bi mogli da izvedemo? Evo, da se mi lepo, no šte, prijateljci, podelimo na bliže i dalje. Pa bravo, to može da su svi bliža kroz. E pa nismo sad, prva ti nisi. A po čemu ja nisam bliža? E po tome što nisi. A ti si blizak, jel da? Blizak sam da bome da sam blizak. E kako ti, kako i ja? Nije tako sam. Nisi bliska ni ti. Nije bliža ti ni proba. Što je? Kako Bogu što si ti rod po tvojoj prvoj ženi? Hvala Bogu. Jesa sam ja rod po mojoj prvoj ženi. Ne bi moja druga žena toliko plakala za to tvoj. Bravo da ti kažem Bogu, ti se baš mi čudilo što se tvoje bilja toliko ubi plakući. E ako hoćeš da znaš zato što ja iskreno žali, a ne koli. A što kao ti? Stame se crninu samo zbog testamenta. Ovamo nijedan sudu da pusti. Znamo mi Dino pošto je lita tvoj sud. I što ti ne si čula? Bre, Anatolije, jesi li ti predsjednik ovog zbora ili se, ti dobro da se zene napravi, pa nikad nećemo da ovdje zbora da. Bravo, kažu svoj Tripune, zapele kao nevo skupština kakvog ženskog udruženja, nego da nastavimo, gdje pesma mi onda stavlja? Ama, čekaj, nisam ja svršio moju riječ. E, pa ajde govori krop, ajde govori. Ajde krop, ma ne govorim ja slučajno da sam blizak krop. Nego ima mi dokaz. E, ovo su dokumenti. Je li krstenica? E, nije krstenica. Evo pogleda. O, crni, pa to nekako plava. A koga ima rodinsku katastru, pa zada pa i plava. Pa ti si proku izradio katastar naše familije. E, nije katastar, nego stavamo. Stav. E, vidiš ovo stav? Vidim. E, tu moram.
biti, jer je i pokojnik bio tako malo, Bog da dušu prosti, nakriti. Vidi, pa šta? Je, ko je pokojnik čikarista? Koji bre sad čikarista? Pa, ovika, pokojnog mama. A, onaj, da, to jeste, pa onda, da. Edinić, najveći čikarista Nikolić imao 4 sina. Špiru, Boška, Tas i Miku. E, to su, vidiš, ove 4 krave što idu na živi. E, vidiš ovu kravu što ide od Mike? Detaljima, pa mi nikad nećemo sići do kraja. Nego da mi odmah treba prijeti u stvaru i da izvršimo deovu nasledstva prijateljski i bratski kao što toliko je jednoj ovako ozbenoj stvari. Evo da se. Da počnemo dakle od sad. Pa što ti uvek počinješ od mene? Pa tako nekako uvek mi se znađeš pod rukom. Jedna duša, jedna duša. Nemoj ti meni, meni ti niko uši, niko uči, nego što je pravilno. A, nemo ga mi, moramo mi voditi računa i potrebe. Jer drugčije su, na primjer, tvoje potrebe, a drugčije su moje. Tvoje potrebe. Da kažete, braću i sestre, da je treba sprema za udaju, ali ne treba i dva kuće udavala, pa što? Stresati, budite samo strpljivi. Ajde. E daj. Ovome proču i njegovoj njivi da se da ona odvojnikova njiva u malom okrom vuku i 10.000 dinara u godinu. Kogo? To ti zabili sebe, ja hoću volite. Pa to ti je deo proču, to. Zar ona prljuška njiva što ne vredi ni pola tvoje skona? Ljudi. Da, čujemo mi Agatom, sve kad Agatom. Ama, da, ovo istina. Ama, reći ću ja vama krvečka, bude bilo vreme za to. Ne, za to! Da, pa ja sam mislio, braći, sve se prvo baba da podeli. A meni šta ostane? A ja kao da ne postoji.
igra lepo. A meni levo oko nikad ne igra na dobro. A kad studija hoće da voli pečati na testamentu, a meni proba da nešto štrepi. I u nekom su sebi, ovo nije da dobro. Ja, no, dobro. Pa, znači, kako, tamo kod studije se iste čuje da... Pa, ne znam šta smo mogli. Pa, mogli ste da protestujete kao što sam ja. Pa, šta? Pa, to, rekao sam otvorene, priznaje testamentu. Pa, šta? Pa to, rekao sam otvoreno, mi ćemo povesti paricu za obaranje testamenta. Jes, kada bi mi to familija bili kad ne bi obarali testamenta. Pa neće, smo ne da tuđi obara. I ja mislim da mi ne treba da otvoremo, nego još danas ulozimo žabu i da otvoremo bar. A, da, čekajte ljudi da se vrati, a kako odšao je u sud da prepiše testamenta. Pa šta ima da ga prepisuje? Pa ti mi znamo šta je kod ste. Pa nije zbog nas, nego zbog advokata. On će poslije suda da ode kod doktora Stojanovića. Daj, daj čovjek za te stvari. Znači, ja čuo sam ja za doktora Stojanovića. Pa će doktor da povede parnicu. I ne možemo sa advokatom razgovarati bez prepisa testamenta. Čuo sam ja za doktora Stojanovića. To je najčuveniji advokat za obaranje testamenta. Odličan pravilnik. Ili proglasi pokojnika ludim, ili isti si falsifikat, ili prosto ukradu testament. Pa kažem, odličan pravilnik. Pa najbolje bi bilo kad bi pokojnik vratio glasio za ludim. Jer voli. Za to nije ludo da on meni ostaje 5000 dinara. Zavrzite, 5000 dinara. Kao da smo mi prosjeti. 5000 dinara. Čuta mi čuda. Pa šta li on kad sam ja predavao kruče Trgovačkom sudu da su moji dugovi zlazili 460.000? E, to su vidiš cifre s kojima ja radim, a ne 5.000 dinara. Kao da je Agaton diktirao testament. Ne greši dušu, prijatelj Trifune. Da je Agaton diktirao i diktirao bi sebi nešto više, a ne 5.000 dinara. Dobro je Agaton i toliko. Po čemu je on dosta 5.000? A pa drugo je Agaton, a drugo sam ja. Kaj molim se? Meni je ovo nasledstvo bila jedina. O ovoj karti mi je visila vasuša. Pa ne treba sve meni kartu šecovati. Mislio sam da se izvučem iz tečaja. I kreditorima sam obećao da se strpe dok umre mata. A on 5000 dinara. Ali zamisli meni. 3000 dinara. Pa to je užas. Zotama da mu sreću spavimo. A šta ja tek da kažem? 9000 dinara. Pa to ne bi dobro za napojnicu sudske poslužitelje. Ja to prosto smatra kule. A kome ostaje? Kome? Pa jednoj, ne znam kako je baš. Daži, sestro, daži. Ostavi jednoj vatračnoj devojci. Pa ostavi joj crkvi, prosveti, kome se nije. Ostavio je, nije da nije ostavio, neko niko da popije sramotu. A sve ostalo njoj, kuću, vino, radi manje, akcije, gotovinu, sve sve nju. Sve može to po zakonu, prijatelj, kako da se ostavlja vatračnoj devojci. Evi, si tu nam je pokojnik pod glavom. Bez znanja familije imao je vatračnoj nika bilo sramota da ja u testamentu priznam ima vam braću čeru. A vidite li ljudi, kako se ta devojka pred nama pretvara? Ale tu ne treba grešiti dušu. Ona nije ništa znala. Pa da vi ste videli kako je pala u nesvijest? I ja bi pala u nesvijest da sam ovo sve nasvijela. Pa ja sam potpuno uvjeren da ona ništa nije znala. Bože moj, kako je ono sve nešto krivo. Rekao si ja vam ova devojka liči na pokojnik, a vi svi na mene uva, onda sam tu, znaš šta kada. Ova vina se čak i zapravo što vređa pokojnika. Liči da kome da liči, vidla sam ja doma. Samo nisam htjela da sam govorio i poštovanje prema pokojnika. Ne, ne, koje poštovanje, to što je 3000 dinara, kako si ja? Ne, pa to njemu ovo ne zaporadio. Tamo da se plate tri šetenica, a ne jedan kao što je njegov starala splatio. Kako se neće primiti? O, primit ću, ni jedan neće primiti. Ali mu neće karati glava, niti ću moći na vratu, niti ću upoželjeti na tu zemlju. Nije ja problem. Ovo ostalo mi jasno ne jedin, mi je da kažem da sam neki rod, da mi je žao. Kako nisi rod? Pa rod je, prva žena Prokina, ne ja. Pa za čiji se račun ti ispod kako? Za Prokine račun. Pa dobro, dobro. A stavljiv je. A grad?
Pa ono je, znaš, crtao neki Rus, crtač u katastru. Crtao svoje stavu, a on je pravo Kneza Beljajeva. A ja uzao njegovu stavku pa ispisao Kneza Beljajeva pametno pokojnom matu. A tu, te ja visio, visio je pravo Kneza Beljajeva. Pa znaš kako je to možda je pokojnik mislio, pa to ste on Knezu, Kneza Beljajeva, Kneza Beljajeva, da mi je samo znati čemu smo se naravili, mi smo znali da je pokojnik pravi Bogana za iskoni.
Osim je kao jedan 3000 dinara i nije ga mrzlo da testamentu napiše mog rođaka Trifunu Spasiću 3000 dinara koju su mu već primio po priznici 14. februara prošle godine. Pa zamolio sam ga kod čoveka da mi pozvani 3000 dinara, on mi to sad ostane kao nasljedno. Ali recite vi meni, kako toga čoveka nije bilo sramota da javno priča da ima vabračnu čerku? Pa to je da se čovjek na mrtvoga zgrada. A što se toga tiče, pokojnik nije imao obraza. I ako ćemo istinu da govorimo, pokojnik je Bog da mu dušu prosti. Što se toga tiče, bio prava svinja. Ne, nisam htjela nikad ranije da vas nađem. Al tako, jednom kad sam bila kod njega, a on nasrkao na mene, a ja mu kažem, pa kako možeš tako što i pobjeti prijatelj mato kad smo mi rod? Pa znaš što on kaže? Veli, ma kakav rod, pa ti si meni za neka rupa nasirala. A stani ti da je toga će njena, puh, onda mi kaže da sam ja za neka rupa nasirala. To je ureda. I kakvu familiju da odnjaš? Za ljubav jednu vanbračnu temu. Nikada mu to nećemo prostiti, nego kaži ti meni, prijatelj Agatone, kako da naš zakon priznaje tu vanbračnu decu? Pojel vam da su vanbračna deca onako nekako uzgled, jel? Opet je čovjek probušen džep. I da kažeš da je hteo da ispusti palu, nego probušen džep. Pa mi sad ovu devojku treba da smatrimo za svoj rođak. Da vanbračno deli za rođak. Ona je sramota za naše familije. Tako je. Trebalo bi svi da je predivljeno. Što se mene tiče, ja ću krenuti glavu. Pa što se mene tiče, ja ću je ljuti krenuti. I evo, šta je vam častu reći da će u ime cijele familije pljunuti? Ali opet je čovjek zrelo razmisli, nije ona kriva. Kako mi je kriva kad je vanbračna? Ona da je poštena, ona bi bila zakonito bila. Zato ja predlažem da donesemo jednu rezoluciju kojom ćemo se ograditi od te djevojke, objavit ćemo da je nesmatramo za rod, da je prekinemo i da je pljunemo. To je to! Da damo ovdje poštenu reći, da će svako od nas kad je sretao prenuti glavu. Kod tih stvari dokaz je dete. Vanbračno dete je samo po sebi korpus delikti. I mene da jedan takav korpus delikti izbaciš kući. Može, može, znači je, može i te... A da mene čovjek pita šta ti je ovdje, u neku da se ne bih ne dam pokojniku. Bravo, kaže Saška, treba svi da se razvojimo, svi! Čovjek ja da kupim moje prvice. A šta ti, mladiću, to računaš? Baš nešto da vas upitam, prijatelj Agatone. Meni sve izgleda da ja nisam tako blizak rod sa pokojnikom. Pojdi! Ja ovdje baš ispada da sam tek sedmo volen. Nešto kaže Saška, deveta rupa. Ne, pa onda vidi ja vam devojko mogu da se za ženu. Pa kad nisu da radim oni vraću. Pojel malo pred, one
A vi koji ste ženjeni možete ostati pri toj rezoluciji, a ja pravo da kažem, mislim se nešto. Zašto bi toliko imanja otišlo tuđino ruke? Zar nije bolje da ostane popakali? Pa bolje, da pobjeda je bolje. I bilo bi to nekako vrlo korisno kad bi ovo imanje prešlo u tvoje. A posle pravo da kažem, ja moram se ženiti, da ću od čega ću da živim. Pa dobro, pravo kažeš. Pa reci ti meni, prijatelj Mićo, jer ti to samo tako planiraš? Ili si već nešto udeći od devojka? A nisam udeći, jer sam izgledao da ta devojka nekako pokrepo. Pa gledaj ti nju pokrepo, pomogu brdo. Pa, da sam ja nas tebi ogledao bi, ali ovako... Pa ti bude važno od toga. Pa vratio sam se nisam, nekako nisam. Da sam skurnio da će da bude nasljedica, da će biti ja. Ali ovako sve mi izgleda da neće uspjeti. Ma radi što znaš, nas je ta devojka ne biće, otim. A ja sam mislio da vas zamoli da mi nekako pomogne. Ja? Pa šta mogu ja da ti pomogu? Pa kad bi hteli, vi bi mogli da obrlanite. Molite, ne bi prijatelj ti će vratiti se u osoba da obrlanite. Prvo i prvo, dragi moj mladić, ja ću devojku prezire, a kako li još da razgovaram s njom? A drugo, ko je tebi rekao da ja znam da obrlanite? Ne mislim ja tako rekao, vi ste sredski načelnik, pa ste vešti u svakoj situaciji, da se sve nađe ti ljudi da vrlo. Znam prijatelji, ja ću tebi da kažem. Ne si da je ti, ja tako, ti će da ona najbolje zna kako se opravljavaju muškarci. Eto, to ti sasvim pametno kada. Pripitaj ti kad, ono niko ti to bolje od nje ne može reći kako se opravljavaju muškarci. A nakon se mi da pripitaj. Znam se da devojka, dedriču. Ajde, sinka, da spakujemo stvari, pa što pre da odjem iz ove nečiste kuće. Ajde, molim te, molim te. O, draga Rođeko, ja bih umrao sam u Netflixi, da li da vam je nekako sažaljenje ili... Potrebite, nisu mi potrebne nikakve ideje. Da, najbolje je preći preko toga. Život je tako čudan, puni iznenađenja. Da. Ja razumem se, delim sa vama kao rođenik, ali ako hoćemo pravo, pravo da vam kažem, mi nismo tako blizak od sedmo korano, od to je tako da se može smatrati da i nismo. Samo toliko bolje. E, ja bih, vidite, želeo da ispravim izvesnu nekorektnost koju sam učinio prema vama. Bio sam neoprezan. Ili možda čak i razum. Činio sam vam izvesne predloge na koje nisam imao prava. Ja vas molim da pređemo preko toga. Ja bih želao, vidite, da ispravim tu neku stvar time što bi vas uverio da ja imam vrlo vrlo ja sam samo želeo ako što bi se želi da popreti su nekorektnosti i ugledu koju ste mi svojim ponašanjem nadali. Vi ćete to najbolje postići ako uzmete svoj kofer i izredite se sami. To je vaša nada? To je moja molba. Ispunit ću vam, ja sam i bez te vaše molbe baš jednu ovom času uzem svoje stvari. Samo jedno bih vas molio. Možemo li kad da nastavimo ovaj razgovor? Kroz 6 godina kad mi prođe. To znači nikad. Onda ako je tako, ja vas molim, izbrišite me potpuno sa spiska svojih godina. Učinit ću to kako vi želite. Drago, drago, dete moje! Slavka moje, rođena! Bože moj, kako su velike Božje dane! Boži, se prosto da uvek ne govorim! Kažem ja, sin, ima ova mi je devojčica nešto priradila za srce! Osjećao sam ja još od prvog dana, i da sve kaži kad sam ti rekla, pomoći je dete, nešto u riziku, joj. A ja, kažem, tako ti je, draga, kako ti je od srca? Gospode, gospode, velika su tela tvoja. Mlada! I baš kažem si, ajde da se nađemo ovom detetu pri ruci, pa mi smo je najkriči mur. Gde može ona sama izaći na kraj sa svetom? Jel, kaže, dete moja, šta sam ja već dosta tvojih učinio? Naredio sam svima da se smetri sa iz kuće. Hoće li meni ovo, te ono reći? Pa ono, nemojte vi misliti da je ovo dete bez zaštite dok sam tu ja. Naređujem vam lepim da se smete.
čoveku, to je moja dužnost i obaveza. Još dok sam otišao pokojnika, osjećao sam ja da on ima nešto važno da mi saopšti, pa sve se lomi, hoće li, neće li, hoće. Pa kaže ti sve se lomi, hoće li, neće li, ja iz očiju mu čitam. Vada, ja nikog preče do tebe nemam, ostavljam tebi u amane tovo tebi. Pa hajde, kako da ne ispuniš pokojnikovu želju? Tebi, djavo, dede, tebe ostavio joj. I baš kaže, meni sinka, to si ti jaka te dobro da redio se sa kontrolom, prima rekao da ti se, a hoćemo li se vidjeti? A, kako da selimo, kažem ja, joj, pa kako crna sinka da otim djete u ovoj kući? Danica će se odnako useliti ovde, u veliku kuću, a ja i ti onu malu damu, da ti se nađemo pri ruci, da budemo tu kraj tebe. Ja ne, morao bih u tome razgovarati sa advokatom. Sa advokatom? Pa nemamo šta da razgovaramo sa advokatom. Uostalo, od danas, kada predaj imanje, on prestaje biti naš advokat. Pa Ivo, pa se tako lijepo ponašao prema nama, toliko se pokazao prijatelj, da ja ne želim ništa dok se pre nego što se ne posavetujem s njim. Pa ti ovaj, kada misliš celo života da se savjetuješ sa njim. Pa znaš što da ne, Agato, ne pravo da ti kažem, to i nije tako već ova prilika. Blasko, da prijega. Ali šta mi tu govorite? Ja vas rekli ne govorite za te stvari. Mi dušo. Nije to prvi da ti mi reći. Sam da ti lijepo budeš. Pametna, pa ti meni sve to da ostaviš, ja ću to drugi. I ništa nemoj se mišao, to ću ja, već dete, moja kuća. Ali što da ću vam reći? Pa ko vam je to kazao, mi se ništa kazala? Pa te... Pa što ostavamo na dete? Pa se stidjela, vredi da se zastidi. Pa i ti ste ne za tim to stidjela. Dobro što vam su nešto se lakili su rod? Pa rod, istina vam vraći rod. Pa šta se povedeš? Zašto ja da okrećem glavu devojke kad je ovoliko imanje u svete? Pa bolje mi je da sam rod s njom, nego sam brokom i ginom. Pa ne znam po mene bolje. A gosti su još ovdje. A ne, ne, rastera sam ja sve. Eno i to, samo ma pati. Rekao sam odlučno. Nezakonito ste ne ušli u kuću, nemojte nezakoniti sredstva da se bace, nego ajde baš svoju kuću. To ste dobro uradili. Umem ja to, a i moram se naći našoj rođaci pri ruci. Ne može ona sama izaći na kraj hvala i vrati. Pa tetka je stara, slava, nije to za nju. Pa da. I tako smo se mi sporazumeli da se ona uselio u veliku kuću, a je simpon u vas. Tamo, sad, sve se nađe pri ruci da bude moj drug. To ste se već sporazumeli. Da, dobro nam je duša rekla da će se razgovarati s vama. Ja, moj draj gospodin, ne vidim šta ima tu da razgovaram. Stvar je toliko jednostavna i jasna, pa ne mogu tek tako dve ženske ostati u ovoj veliku kuću, upravljati u ovoj imanje. A drugo je to kad se vi docini uselite ovdje. Kako kad se ja uselite? Pa ja ne mislim tek tako da se uselite. Evo kad se venčate. Ko da se venčate? Kim da se venčate? Pa razumem se, ne sa Sinkom! Ali gospodine, ja vas volim, vidite ja. Ja želim da znam šta vi to govorite. O čemu govorite? S kim da se venčate? Pa s ovom našom rođa. Pa poznajete to, gospodine, znate, mi baš malo te kad smo istovjerili dete po zvere kukuvarna. Ali ko vas je ovlastio da vodite tako jedan? Pa što ima ko da me ovlastio? To je moja ljudnost i obaveza. Još zabranjujem gospodine da vodite tako jedan. Još i njoj te vodite. Mogu misliti koliko je to nju uvredilo u trenutku najveće žalosti. Vi joj se morate izviniti. Ne, ne, ja ću. Malo. Dobro te, neka te vodite. Idi si, dobio mi, dete mi kako, ali ja nemoj ništa govoriti o toj stvari. Dođu već ja, ali nećete zadovoljan, jesam li vam rekao već jednom, nećete ništa nikad govoriti o tom. Ajde, dete moje, ajde, ljuči me, ajde, ljuči me, ajde, ja sam već razgovarao sa gospodinom advokatom. Nemamo šta da razgovaram, imam samo da se izvinim, gospodin. Meni? Da, ja sam, znaš, slušao moja, razgovarao s njim o ovoj stvari. Ali gospodine, ja vas molim učinu, zujte da mi. Gdje ćeš?
gospodin je uzeo slobodu da nije od toga ovaj čim govori izvjetnim stvarima. Ja sam gospodina molila da se ošteši. Ja sam gospodina molila. Znači da mi za ovo ne uviđa. Uviđa? Kako da ne uviđa? Evo, neću više ti reći da progovorim. Evo, ja tu neću više da kažem. Ja sam gospodina molio da me poštedi i ja ti sada govorim. Ali, ti bi da mi uopšte o čemu se ovdje radi. Nego da mi pređemo na drugi račun. Starateljski sudija mi je tražio podatke koje vi vjerojatno ne možete dati. Gospodja Tete, pređimo da me na taj račun. Jeste, jeste, najbolje pređemo na taj račun. Vi ste potrebni. Da, nisam na potrebni. Moje, tako kažete, ostalo ja sam tu, pa kada, utrebam, a vi ne znam. Pa to ti je ono što kažu treba i u šta ti vredi znanje bez mene? Ma izdavi da zvoni naši crte. Pa srde se da po ome takav je red. Pa i ti si se nekad crtila kad su ti mene pomerili. Ja bi ti u duši bilo milo. Ha! Meni da nećete pokvariti. To ostavi ti sa me, razdobar. Da, da, ja nikad sad ništa nisam pomarila. Zato vidite, ja ostajem ovdje. Ovdje! Ovo je što je, što vidite, to bi upravljeno likvidi malanje. Od ovog trenutka imate mene da smatrate za šefa familije. Ma budu ti šef familije koji si došli bio meni do mene. Ni meni do mene. Ma vama ja i ne mislim da budem šef. Došli ste, vidjeli ste, pregledali ste kuću. Sedeli ste dani, došli ste, ljudi moji spravni, kuprima, gledaj, pa gledaj, nosite ih bude. I još neke pride paketi. E, pa mi će Ana dovede, ti imaš po koju paketi. Ako ga imam, to se tebe uopšte ne tiče. Drugo sam ja, evo ste, vi ste ovdje prive. Pa ti da! Pa stavno da pomoći. Vi ste ovdje samo gosti. Ja sam u svojoj. Mama, otkud? Ko si ti, šta si ti? Pa znaš ko sam probao, pa što me pitaš? Pa pitan te. Po čemu si ti pa ovdje reći? E pa zato probao što sam joj ja najpreći rob. E, hoćemo da čujemo. Ajde. Ja, Ina. Ja, Ina. Ina se rekao se sve na prilijek. Mama, šta mi? Sada ovdje, sada ovdje, sada ovdje. Čega se ti praviš šefu? Mislite li vi, ljudi moji, da će tako lako objasniti? A, objasni je onda pristaj. Rovno! Evo, čemu je stvar? Vi znate, jel te da je naslednik ovog imanja ona babrača devojka? A, je pa evo da vam kažu i jasno. A, da, kako jasno? Ako je ona babrača, nisi ti babrača. E pa misli na nasled. Ama čekajte, ljudi da vam kažem kako kraja slika. Ovoj djevojci, vidite, ja sam već dao platočku. I uva kako platočku. Pa da, pobelila se onda jesu. Pa to ne može biti, pa to ne zna biti. E jeste, baš ćemo tebe da ti tako da. Hvala je s tom zadovoljstvo govoriti. Neko nam objasni. Objasni ga. A što moji braćo i sestre ne pitate za koga sam? Pa da! Za koga? Za onog njegovog advokata! Šta? Za njega jeste. Jeko, sad možete vidjeti od kog ja ovdje. I zato vam ja u ime njega. I u ime njegovog kažem. Ajde ljudi, želite se lijeti. Došli ste,
Požalili ste pokojnika koliko ste umeli. Biće vam isplaćeno što vam po testamentu pripada i na 40 dnevni paraton ne morate ni to. Pa i ne morate! Pa i ne morate da morate! Jer na posledku ne može se od vas tražiti da cijelo veka žalite pokojnika. Mi koji ostajemo ovde, mi ćemo dalje žaliti, priređivat ćemo u paratose, paliti kandilo. Nije zbog ti sad mi pade na pamet da je porodica kad se u sela ugasila kandilo. Ajde, Boga, ti si priđi u paljanu kandilo, gre hota je da ne gori. Ne, da gori. Ali ljudi Boži, kako ovaj čovjek se obila? Pa onoga što ga ti... Pa je te dao plakos. Te devojka ispoželjena, te advokase. Pa nikako da izvede stvar na čistini. Objasni ti nama, brate, po čemu si se ti ispredaš tako ispisao? Dobro, treći. Ali najpre si uzmite kuće. Najpre si se bi rodila me zamorila da ostanem ovdje. Zar vam, braća devojka, pa to? Ali to luče da je prezirimo. Pa da to ne bi ja uleči. A ja? Ama ja ne znam šta ste joj ti, ali ja sam joj najpreći. I po prirodi u sada petru mi da ne prolaze prirodne zakone. Ja ste moj prirodne prirodni zakon. Jer po tim prirodnim zakonima i on me zamolio da ostane moj. A to je ovo! Pa treba toga! E, ljudi, ovo je ne može uhvatiti ni za repi sa glavom. A ja vam, braće i sestre, kažem da je ovo da se, znači šta, da predužimo, da se mi vratimo u naše stove. I mi se nećemo sjeliti dok ne dođe advokat sa policijom, a kad dođe, onda će upravo tražimo da se Agaton iseli. Tako je, tako je! A on je, vidite, a on je moj vamračni sin!